I pozdrav i sve nas, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo GTA 5, a ovog puta igramo u story modu. Zašto? Zato što radimo neki novi challenge, a to je i sedoci pijani da se popremo gore do Mount Chiliada, tako što ćemo ukucati šifru. Znači, ovo ne može u story mod. Inače, gledaj, policija me juri, lele. Moramo da požurimo i sedoci, policija nas juri. Znači, idemo ovako, kucamo L-I-Q-U-O-R. I kao što vidite, mi smo sad u pijenom stanju, gledajte kako ono ide. Znači, nije onako mutno, ali je opet u pijenom stanju. Znači, pogledajte sada kako ovo sada sve zvuči, pogledajte ovo. To jest kako zvuči, gledaj, sam, znači bukvalno sam sad upravljen, nije onako mutno kao u online-u ili kad se bukvalno stvarno napijete, nego sam bukvalno skreće. I sad ćemo probati da se popremo gore do Mount Chile, da ovako pijeni sa ovim autom. Znači, ako uspemo, uspemo. Tako da, eto, sad ćemo da vidimo. Inače, koristim ovaj mikrofon od ovih slušalica i nadam se da je mnogo bolje nego mikrofon od ovih slušalica, od kamere, ne znam šta mi je, ali dobro. Idemo i sedoci sada gore, znači... Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti sada. Sad ćemo da vidimo. Ou, polako, polako, čoveče. Znači, ne znam koliko, ja mislim ovo pijanje, kada se pijani, kad ukucate ovu šifru, da ovo traje bukvalno sve dok ne ukucate ponovo šifru da nestane. Tako da, nosno smo pijani, tako ćemo sada pokušati. Ou, gdje ćeš tamo, bre, čoveče, stari, bre, čoveče, ej. Čekaj, čoveče. Al zanosi. Pa gdje ćeš, čoveče, moj. Ne, polako, bre, čoveče. Pazite ovo, znači, stvarno smo pijani, evo sad ću stanem ovdje da vidite, gledajte. Gledaj kako ide. Znači, bukvalno smo stvarno pijani. Kad trčite, to je normalno. Ni, ne da padneš dole, čoveče, pogledajte. Znači, bukvalno smo pijani. Evo, gledaj kako ide, gledaj. O, ukrstio taj noge, odavno. Tako da ne veze, evo, sad da snimam sa Audacity. Stijem zvuk sa ovog mikrofona, tako da nadam se da će biti mnogo, mnogo bolje. Tako, idemo ovdje gore, ne, nemoj sam da skrećeš, pogledaj šta radi, pogledajte ljudi šta radi. I opet pada mrak kada ja snimam GTA. To je stvarno strašno. Šta je, bre, ovo? Šta je ovo? O, ker, nije ker, šta je ovo? Jo, ja ne mogu se popriti ovdje gore, ne, ajde, molim te, popri se dole. Inače, uzeo sam ovaj auto čisto ako bez veze, pa ćemo probati možda posle sa neki drugi auto. Šta je, bre, ovo? Ko je ovo, životinje? Šta je ovo? Vuk, nije, bre. Šta je, bre, ovo? Jo, ja prvi put vidim. Čekaj. O, neka mačka nešto. Cat. Mačka. Divlja mačka. Yeah. Ajmo sad, opa. Ne, čoveče, polako, bre, čoveče, nemoj tako da skrećeš. Suce ti. Ajde, ajde, gledaj. Ne, seri, ne možda izaće. Pa me sprda ovaj. Ne, to, ovo stvarno nije moguće. Pogledajte, ne mogu da krenem. Ajde sam, molim te, ajde. O, dobro je. Inače, ako se sada uspemo da se popremo iz prve gore do Mount Chiliada ovako pijani, onda ćemo uzmemo BMX i probat ćemo s njim da se popremo do kraja gore ovako pijani. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti. Ali kao što vidite, on sam skreće, pogledajte. Znači, bukvalno, ja ne skrećem, on sam skreće, pošto kad znate kad je pijan, on sam skreće. Inače, ja bukvalno sad ništa ne vidim, svetli mi ova neuka, a mrak je u GTA i bukvalno ništa, ali baš ništa ne vidim. Pogledaj ga. O, pre... Čoveč! Ne, nemoj da me zezaš. Opa. Ajde sad. Gas! Čoveče! Nemoj da me zezaš, brate mili. Ajde sad. Ajde. Kako je auto ne voli zaći? Ni ja. Ne. Polako, čoveč. Ne, si lud, stani, bre, čovek, ne, koči, ne, jebote, pogledajte ovo, jel, i sad treba da ja izađem ovdje gore, znaš kada ću ti izađem, nikad, ajde pokušamo, ajde, gaz, ajde, molim te, ajde, makar tu, ajde, ne dole, koči, ajmo ovako, to je to, makar smo se vratili na put, dobro je, ajmo sad, gaz. Čoveč, ovaj auto ne može ni sednuti da izađe. Šta je, bre, ovo? Me neko sprda? Ja ne znam šta je ovo. Bože, ajde, molim te, ajde, gaz sad. Ajde ovdje. Jao, ja ništa ovdje ne vidim. Ajde, gaz. To je to. Koči, bre, čoveče, si ti lud. Ovo je Trevor kad se napije pukvalno. Ne znam ni ja. Ne, pre da skrećeš na kamen, čoveč, ili koliki ti put? Ne znam da će auto da nam ostane čitav do gore. Ne!
ovo ne možda kontroliraš, Jesenovci, kada je ovoliko pijan. Znači, ovo je strašno. Pazite ovo. O, ne, ne, čovječi koči! Za malo da sletimo dole. Ne! Ma skreći ovamo, budalo, nećeš dole u provaliju. Sti lud? O, brate mili. Ne, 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 polako, polako, molim te. Znači, polako, molim te, molim te, molim te. Ajde sad ode da izađemo samo. Ne, ne gore, ne tako. Ne, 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 polako, polako, molim te. Ja. Da smo izašli ovo do kraja? Ne! Ne, ne, ni gdje smo izašli? Ima poslana ravnica kao. Ajde, molim te. Jo, ovo je teško, stvarno. Ne! Upravljati. Ou. Baš je teško, pokušajte, seroci, ako niste, pokušajte da se poprite ovako do gore. Znači, stvarno, stvarno, jako teško. Bukvalno ovo sam skreće. Ne! Budala jedna, je. Pa gdje sam skrećeš? Ne! Ne, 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 ne. Ne mogu da dam gas, jebote. Sam skreće, gledaj ga. Ne! O, jebim ti sunce. Pazi ovo. Ne, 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 ne. Dobre, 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 dobre. E, držimo se, držimo se. Ne, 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 nećeš, nećeš. Gdje si pošao? O, o, brate, ali ovo zanosi, senovci. Ovo bukvalno je mnogo, mnogo zajebno. Ajmo sad. Gas! Ja ne vidim ovdje put, jebote, koliko mi je, ova neoka mi bije tačno u oči i ja ništa ne vidim. Idem na slepo, ali dobro, šta da se radi, šta je tu je. Evo ga, op, bukvalno, ladno je seri da smo uspjeli, a? Uspjeli smo, yeah, uspjeli smo se popremo, u stvari čekaj mi da, da osiguramo. Evo još jedna mačka, šta je ovo? Beži mačko, vidiš sa pijan, bre. Begaj, bre, ne, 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 polako, polako, molim te, molim te, molim te. Molim te. To je to. To je to, inače sad ja mislim da ovdje on ne može da izaći. Pošto je nizak, sad ćemo probamo. Ako ne, onda idemo s one druge strane. Čoveče, gdje ideš po to sranje tu? Ajde, možeš ti. Možeš, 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 pa da. I evo ga, i evo, evo. Evo su kroserice ovdje, ekstra. Gdje si se sad zaglavio? Ajde. I evo, opa, evo ga. Stigli smo i Jesenovci, pijani. Polega, mortus pijan, polega što ide trebao. Napio se, ko zna šta je ovaj mešao, je. Polega. Šta ukršta sa te noge, gle, oho, će padneš, bre, čovječe, čovječe, polako. Ajdemo sad na krosericu i senuci. Ukucat ćemo čisto pain killer, da čisto da ne bude, da poginemo, da bi dole iz početka krenuli sa biciklom da probamo. Ili sa krosericom, sad ćemo da vidimo. O, on zanosi, ne, ne. Ajmo. Idemo. To je to. Bravo, pijani Trevor. Ja isto kažem. Jao, nagradi se ti. Jao, polako. Sreća što imaš kacigu, inače bi bilo katastrofa. Ma, ja kažem isto i ja. Ajmo, leti. Ajmo, Trevor, leti. Neću da poleteš, a? Ali možeš kad si pijan, čoveč. Često ću kucamo bandit. Evo ga taj BMX. I sad ćemo sa BMX-om da probamo da se popremo do gore. Znači radimo bukvalno dva challenge u jednom klipu. Tako da ajmo sada ovdje udarimo jednu prečicu da se popremo. Ajmo. Pijani Trevore. A čekaj, te sad beš onaj put. On je skroz ovamo. Ne, ne. Teo sam da udarim ovdje prečicu, ali nažalost kao što vidite ne može da se udari prečica. Što je ono baš sranje. Ali dobro, nema veze, idemo mi sad, ovaj put se nalazi, ja mislim, ovamo. Sad ćemo da vidimo. Da, on je ovamo se nalazi skroz. Tako da idemo sad ovamo, da vidimo, ajde. Ajde, Trevore, verujem u tebe. Ajmo, op. Ajmo, Trevore, bravo, Trevore, bravo, bravo. Pa nemoj da mi skrećeš tako, čoveče. Polako. Ajde, gas. Gas, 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 gas. Evo ga put, evo ga dole put. Lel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 
ovo, što? Trevor, bolje je pijan vozi biciklom nego auto je. Opa, ajmo sad ovdje. Jo, eno ga put, eno ga put, stigli smo i sad, jarek udari. Mare, skreći mi čoveču jelku, sti lud. Evo ga, to je ovaj put. Ajmo, evo tu, na početak smo došli. Idemo sad ovdje gore, sa biciklom se popremo gore na Mount Chiliad ponovo. Ajmo sad. Joj, puno što mi skreće. Pa nemoj trebalo to da radiš, molim te. Pa idi po putu, čoveče, pijeni. Ajmo sad, ajde. Ajde, vuci bre to. Pa vuci. Jao.
Evo, teško da će ovdje izađu do gore. Ne, ne dole, čoveče, polako, bre. Je, kako je lud ovaj Trevor. Kad je pijao pole, mora nego što brće. Ajdemo, Trevore. Ne, Trevor. Ne, ovo je lud. Ovo je lud, majke mi. Ovo je stvarno lud, brate mili. Ajmo sad, ajde, ajde, možeš ti to. Možeš ti to, možeš ti to, možeš ti to. Ajmo, Trevore, penji se, Trevore. Bukvalno, sad ćemo pokušati opet, ja, opet divlja mačka. Opet na isto mesto. Pa da li je moguće ovo? Lele, sam možda mu jede, sad nisam u kola. Ne, Trevore, ne, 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 sti lud. Je, ovo je stvarno, gdje se penja ovo, ova budala? Beži dole, čoveč. Ne. Jao, jao. Penji se ovdje gore, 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 gore. Ajde, gleda, gleda, gleda. Ne, seri uspe ovdje da izađe. Svaka mu čas, svaka mu čas. Ali ovdje uvijek padne. Ajde, sad treba. Ne, ne vuci tamo, čoveče. O, me plaši ovaj Trevor, e. Mnogo me plaši. Ajmo sad. Idemo. Gaz, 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 gaz. Jao. Jao, imamo mi još ljudi, još mnogo da putujemo do gore. Ali nema veze. Pijani Trevor će to uspjeti da... Da prepreči to pijanstvo. Šta sam sad rekao, nema pojma, ali nema veze. Ajmo sad, idemo, idemo. Ne, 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 dole, ne, dole, čoveče, nemoj to da mi radiš, molim te. Inače, dosta vas mi je predložilo ovaj challenge da uradim. Pijan. To je kada sam pijan, ne, ja kad sam pijan, nego kad je ovdje u GTA ili Trevor ili bilo ko. Pijan, pa, da se popnemo malo chill. Eto, probali smo, sorry, auto se popnemo. Tako da predložite mi još neki challenge koji bi mogao da uradim, koji nisam do sada i koji niko nije do sada odradio. Znači, koji nije niko do sada odradio, taj challenge mi predložite. Znači, smislite neki, ja ću to snimiti. Znači, čitam komentare i ovaj... I onda izaberem neki challenge, tako da možete... Ne! Ne, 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 okreći se gore, okreći se gore! Čoveče, brate, nema da me zezaš sad, treba, gleda mjesec, pun mjesec, e, yeah, opa, ajmo sad, Trevore, ajmo, možeš ti to, možeš ti to, ajmo sad svi, možeš ti to, možeš ti to, ajmo, ajde, čujem, ajde, hoću da čujem kako govorite, možeš ti to, možeš ti to, kad bi vas ja čuo, to bi bilo dobro, ali lebi, ne, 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 e, sad ovdje, ne znam koliko još imamo do kraja, ja mislim imamo još dosta, dosta, to jest nemamo možda što možemo na pola puta. Ne, Trevore, dole, Trevore. Trevore, nemoj to da mi radiš, Trevore. Ne, Trevore. O, vidim vrh, vidim vrh. Znači sad ide ova... Da, da, sad... Ne! Da se penje, bre, ovaj. Šta mi opada, bre? Energija. Gledaj, skoči. Što mi opada energija? Čujete ovaj zvuk? Kao srce da mu radi, valjda umorio se. Pa da. Ne! Ne, čoveče! Ne! Šta bi? Ladno mu dole energija padala što se umorio. Ja ne verujem. Možda uđeš bajs? Možeš. Možeš ti to! Ajmo, Trevore! Mora izađi sad ovdje gore, šta ti radim? Ajmo, Trevore. Ajde, možeš ti to, to je to. I jo, ne. Ne, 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 ne. Ne smemo polako da vozimo, to je glupo. Znači drži non stop ovaj caps lock da bi išao brže. Tako da, ajmo sad. Možeš ti to, možeš ti to, možeš ti to. Gle što moja energija pada, jebote. Valjda se umorio, ne može više. Pijanstvo deluje, znate ono. Pa se umori brzo. Ajde, samo izdrži do gore, molim te, čoveč. Molim te, molim te, molim te, molim te, molim te. Ajde. Joj, ću crknem, već crknem, gledaj energija što pada. Koči. Moram da ukočim, malo se napuni ova energija, inače će da crkne Trevor do kraja gore, tako da moramo sad da izdržimo nekako. Ajde, pozelenelo je, ekstra. Ajmo sad, Trevore, možeš ti to, možeš ti to, možeš ti to. Ne, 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 dole, ne, dole, ne, dole, ne, dole, ajde, ajde, molim se. Ajde, izdrži gore, nemoj da staješ do gore, molim te. Ajde. Evo, popeli smo se, popeli smo se, popeli smo se. Popeli smo se, ne! Koči, koči, ode nam energija. Aj, molim te, puni se, puni se, puni se, puni se. Ajde. Gledaj, crveno nam je energija. Evo, sad je pozelenela, ekstra. Možemo opet krenuti. O, nemoj da mi skrećeš tako. Da imamo sad kako ćemo izađemo ovdje. Pa lako. Evo su opet kroserice ovdje. Opa. Što uradio? Ste vidjeli?
Wow, e! Da li još pijan? Jeste, gleda. Gleda što ide, gleda. O, jao. 10 eure. I ništa, idemo sad za kraj Senoci, sa Kronosi se doskočimo odavde, ako pogodimo doskočimo, pošto on mnogo skreće. O, ne. I. Ajmo. Sad ćemo pokušati ovdje da iz Senoci da skočimo, znači ovaj put ovdje, ako uspemo da pogodimo, pošto mnogo skreće pijanje. Jao. E, sad trebamo gore da pogodimo ovo. E, sad ćemo da vidimo. Ajde, stavljaj kacigu za svaki slučaj i krećemo. Deee! Al se zakucao maturi. Ne može da upravlja, skreće levo desno i ne može da se upravlja. Tako da, ništa, gotovo je, palo je ovo sve u vodu. Teo sam da skoči sa Mount Chiliada, ali kao što ste vidjeli nisam mogao, to jest nisam uspeo, pošto bukvalno ste vidjeli, zakucao se odmah i evo nas, izašli smo iz bolnice, kao što vidite na licu ima i dalje ove mrlje. I dalje ima ove mrlje, pogledajte kako izgleda, yeah. Tako da, eto i Senoci, to bi bilo to što se tiče ovog gameplaya, a vi mi dole predložite još neki challenge da uradim. Tako da, to je to, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu, do tada jedan veliki, veliki pozdrav.